Ko sunce što sjajno dan, ko mjesec žut što noću sja, tako mi draga znaj, izgledaš ti dok se smiješkom promatraš svijet. Ko jutra što dolaze zorom, ko rosa što na svijetu sja, tako mi draga znaj, izgledaš ti dok sa smiješkom promatraš svijet. Ne mijenjaj nikada svoj osmijeh blag, čuvaj ga, on je sve što mi pružaš sad. Ko jutra što dolaze zorom, ko rosa što na cvijetu sja, tako mi draga znaj, izgledaš ti dok sa smiješkom promatraš svijet. Dobro jutro, Stojanka. Moja Tila. Sad baš da je dobro i nije dobro. Al dobro je da nije gore. Dobro bre, Tila, je li s tobom moram našte srca da govorim gluposti? Nisu to gluposti. To je Epikur. Učila si to iz filozofije u gimnaziji. Sreća je odsustvo bola. Bolje mi je bilo da sam učila za zidara, sad mi ne bi krov prokišnjavo. Bolje da si se udala za Zorana. Da si završila višu školu, da si živela na Novom Beogradu, novogradnji. Vidiš, setio te se. Piše ti. Šalje ćerku, a? Dragi Zorane, drago mi je da si živ, a nije mi drago što ti je ćerka bolesna. Stavi je u idući petak u 7 ujutru u autobus i pošalji je ovamo. Ja ću da je dočekam, da vidim da li mogu i šta mogu da pomogu. Nemoj da se šališ da dolaziš sa njom. Neću je primiti. Što da dođe ako nećeš primiti? Neću je primiti ako dođe i on. Naravno da ću da je primim. Primam svakake budale. Kad se nismo videli do sad, sad više ne moramo da se viđamo. Nikakav telefon ti ne treba, a ne treba više ni da mi pišeš gluposti. Tvoja ćerka samo nek ponese rendgenski snimak.
Pomaže Bog, majko. Bog ti pomogao, sinko. Vidio sam te, Stojanka. Plašiš se da ti Bog ne spusti taj luster na glavu, a? Da vi to niste ankerisali, tebi bi prvom pope palo na glavu. Ma nemoj. Slušaj, kad ideš u grad, šalji to pismo. Ne treba pare, ne. Treba. Čist račun, duga ljubav. Slušaj, ja idem u grad kod očnog lekara. I mogao bi tebe da povezem. Kaže mi Sofija da ne vidiš belu mačku. Šta ima da gledam kad sam sve već videla, pope? Stojanka, naočare služe... Za kataraktu ne služe. Katarakta se operiše. A to košta ko Svetog Petra Kajgana. I da imam, odakle mi. Ima preči stvari. Krov prokišnjava. Pošto su ti ovi? Ovi? A pusti, skupi su ko... Svetog Petra katarakta. Stojanka. Materijal imam, ali treba mi za ruke. Koliko ti treba vremena da skupiš novac? 3 meseca, 3 nedelje i 3 dana. Šta je to, neka bajalica? Ma jo, tad mi se prasi krmača. Da su nam sad oni majstori, Rumuni, što su nekad dolazili Čaušeskovi. Vidjet ću da ti ja pošaljem nekog od ovih mojih kad završi tu. Ajde, polako, polako. Ajde, možda mi pomogneš da je stavimo tamo da legne? Ajde. Ajde, polako, tu sedi lepo. Tako. Majka, ali imate nekog tu da vam pomogne? Imam, ne brini se, možemo mi same. Teraj ti, hvala ti. Možemo mi, jel tako? Bojana beše, jel? Stojanka. Ajde. Up. Boli, a? Bolje ti gledaj okolo. Da zapamtiš put. Sama ćeš se vraćati do asfalta. Ajde se, polako. Nasloni se na mene, ajde. Teško je nemati mater. A još je teže kad je imaš, a nemaš ništa od nje. Je li vam to moj otac ispričao? Leva strana je ženska. Leva pripada majci, a desna ocu. A, da. Čitala sam nešto o bioenergetici. A ti, koliko vidim, više vučeš levu nogu. A otkud vi sve to znate? Naučila me baba. Od majke malo koja nešto nauči. Ja nemam baku, obe su umrle pre nego što sam se rodila. Biće da su ti po nekoj od njih dali ime, a? A ne. Ime sam dobila po jednoj tatinoj devojci iz mladosti koju je mnogo voleo. Bojana. Molim. Ne kažem tebi, nego... Da li ste je poznavali? Ne. A pa da, nije se ni zvala Bojana. Tata mi nikad nije rekao kako se zvala. Samo da je deo njenog imena sakriven u mom imenu. Da zadrži neka zajednička slova. Pretrgo se. 5 slova. Čekaj, ja ću. Ajde, polako. Tako. Ajde, lezi na bok. Tamo se okreni.
Ma kako boli, ajde. Ti se to uplašila. Ne boli ništa, ajde, lepo. Hajde, siđu, hvati se za mene. A ja to sigurno ne mogu. Niste ni probali. Tako, eto, vidiš. I sad, ajde. Ajde, hodaj. Ajde, pusti me, ajde. Ajde. Možeš, čekaj. Ajde, slobodno. Jel može? Čekaj, bre, da te ja naučim pameti. Ja ću te naučim pameti malo. Znaš? Ajde. Jel može ili ne može? Ha? Može, nego šta? Kad Stojanka namesti, ima da može. To ne može ovde, nemamo mi mobilnu mrežu. A nemamo ni ovaj običan telefon. Telefoniraj kad uđeš u autobus. Ajde sad, ja sam te dopratila do ovde. Sad teraj dalje sama. Samo pravo izaćeš na asfalt. Autobus će ti dođe za jedno 10-15 minuta. Kad bi samo imala majku kao što ste vi. Aj, jebi ga. Dobro. Kako tvoj otac podnosi tvoju majku? A nikako, oni su razvedeni. Evo je moja Sofija, unuka. Upoznala si Stevana, ovo mu je sestra. Bojana mušterija je iz Beograda. Blago vama kad živite u Beogradu. Aj ti mala sa mnom kući, a ti velika na autobus. Ajde. Samo napred. Ko ti je bilo ova? Nije mogla da hoda pa došla da je namestim. Što si onoliko grlila i ljubila? Ostale mušterije ne maziš ni mene. Jedva me poljubiš za rođendan. Beži bre, to je bilo za pare. Meni ne liči da je bilo za pare. Bilo je. A ti platim onda i ja nekad. Dajte pare vam. Kako si uspela i to da vidiš? Jako sam ćorava, nisam blesava. A nisi blesava. Da vidimo kako ćeš na ovo da reaguješ. Stoje, baba. Friz. Treneru? Trenerov. Dao mi je da još malo vežbam za ponedeljak. Zamisli da pobedim. Zamišljam. Jel te opet neko dira u školi? Ma nije. Ako im ja dođem tamo u školu... Baba, nemoj, molim te. Što? Mora neko da ti pomogne. Meni niko ne može da pomogne. Može. Čekaj. Ne praštaju ti uspeh. Kakav uspeh? Ja sam najjadnija u cijelom odeljenju. Ne praštaju ni neuspeh. Ali to nije tvoj neuspeh. Nego čiji? Moj. Moj je neuspeh. Ali teraj ti svoju vrstu, a ja ću da im dam šta im pripada, znaš? Baba, nemoj, molim te. Ceo razred priča. Ma šta ceo razred? Priča celo selo. Šta priča? Šta oni mogu da pričaju? Kažu da si luda i da si veštica. Nisam veštica. Veštice ne postoje. Velika si, znaš to. Ali jesi luda. Velika sam i to znam. Stojanka, more. Mani se sad muža. Idi za njom. Nisi luda. Evo, ja znam da nisi. Ako niko drugi ne zna. Hoću. Neka se malo izduva. A ja da se smirim. Da malo
Uzmem vazduh. Strefit će me nešto, neka kap, šlog. Matora sam tila. Sve mi bubnja ušima. Da su deca za babe, babe bi rađale. Znaš da to nema veze s godinama, nego s dobrotom. Nemoj, molim te, rasplakat ćeš me, pa šta smo onda uradili? Pokrij mleko. I ta pelena je Sofijina, a? Koju čeda je bila. Ili od Stevana ostala? Sofijina. Za Stevana smo koristili samo pampers. Moglo se to jedno kratko vreme. Izgledalo je kao da će da se razdani. Da ćemo moći i da radimo, da zaradimo, da danemo dušom. Tad smo i temelj za novu kuću izlili. Tad su na vlast došli ovi momci što sam ih ja znala iz demonstracija 68. I stvarno izgledalo kao da će da budu bolji od ovih prethodnika. Onda su i oni počeli se tanje i razvlače. Koji je ova pelena. Ajde, izlazi. Mani se politike. Moja tila. Alo, baba. Odi malo vamo. Dobro jutro, Stojanka. Dobro jutro. Šta je to? Zova. A ispod? Kud si išla, Stojanka? Jel znaš da ne smeš na teritoriju vojske? Hoćeš da te uvati državna bezbednost, jel to hoćeš? Nisam ja išla kroz žicu. Ja sam stara, ne mogu da preskačem. Ja, nisi stara da lažeš. Vanredni je lovostaj na zečeve, ej, i ne smeš da postavljaš zamke u tu i to jednom u tu tvoju glavu. A šta je ovo? Da nije zova, Ti hoćeš da te ja kaznim? Ti hoćeš da te ja naučim reda, a? Hoću da me ostaviš na miru. Kad si se ono tuku u kafani, nisi znao ni pesnicu da stisneš. Sam ti namestila ruku. Sam ti 3 meseca davala džabe kozje mleko kad ti je mati bila bolesna. Ženi sam ti gledala u šolju i lagala je da nemaš falerku. Ajde u kuću. Čekaj, bre, pa ovi su streljani. Ti imaš oružje? A mani me se, Milutine, molim te. Čekaj, pa nije valjda da ti neko ubijene zečeve stavlja u zamke, a? Biće da imaš odvarača, a? Ubija ih u zamkama. Hoćeš? A pusti me, ajde. Ajde, deco. Vreme je da jedemo. Gadno. Valo. To je to. Jesi li put pobegnemo dobro? To su špageti sa bubašvabama i crvima. Neće valjda to da pojede. Mora da bude živ, zato što... Sofija, lebati, ugasi to. Da, samo bi mi to falilo da ne znam šta se desilo i koga su izbacili. Dobro vidim.
I tako sam u školi crna ovca. Crna ovca, bela vrana, svako čudo za 3 dana. Šta je to? To mi je mama recitovala. A mogu ja opet da vidim mamu kod Pope na kompjuteru? Možeš valjda, pitaću. Ne zavisi to od Pope, nego od mame. Ne, dobro je, odlično. U Beogradu jako teško nabavljamo divljač. Tenis elbow. Boli me lakat od tenisa. Ti baš moraš da ideš na pijacu, a? Nema neko mlađi da ti to prodaje. Tebi nema neko mlađi da igra tenis. Pa nisam ja baš toliko stara. Ajde da se kladimo da si stariji od mene. Ajde, u 200 dinara. Ajde. Da ćeš da vidiš. Pa ne mogu da verujem. Ti si, bre, 3 godine mlađi od mene. Mnogo si propala. Kupi neku kremu, maži se malo. Idi kod frizera, ofarbaj se. Šta ti misliš, da li u našim godinama više od koristi da si lep ili da dobiješ pare na opkladi? Ova lična karta neće uskoro da ti važi. Dobar dan, inspektor. Izvolite. Šta je ovo, majka? Sve se prodalo, a? Aj, spakuj mi bar to malo sira što je ostalo. Treba da ti pošaljem supruga ovih dana. Muči ga rame celo proleće, on nikako da se nakani. Muškarci. Može. Pošalji ga, neka dođe kad hoće. A i ti da mi pogledaš ličnu kartu, izgleda da mi treba nova. Treba, svima treba. Eno, gužve su. Kad to prođe, dođi pa ćemo da završimo. A treba i tvom sinu i snajki nova, ja? A kako im tamo u Austriji? I se javljaju? A da nije tvoj sin Arsenije, tako se zove? Arsenije. Da nije on tamo nešto zabrljao, nisu dugo dolazili. Kako to misliš? Ma ne mislim. Onako, pitam. Pozdravite Sofiju i recite joj da ne bude razočarana ako ne pobedi na ovom takmičenju u streljaštvu. Konkurencija je velika, a deca iz grada imaju bolje instruktore i bolje uslove. Ajde. Doviđenja. Ajmo, žene, gaće, ajmo. 100 dinara 3 gaće, kupujte domaće. Šta smo zaradili? Vidi, baš su dobre, što ne? Nemoj, molim. Jesu, original? Original. Ovo su ti licencirane boje za Nike. Ovo sad svi nose. Ta boja u sve ide. Kakav original? To su kineske. Nisu kineske, decim. A ti ako nećeš da kupuješ, pomeri se. Možda mogu 38, čekaj. Ajde. Kažeš ovo ti 38, ja? 38. Ajde, daj i meni. Pošto su? 15 evra. Bre, jel može za 1000 dinara? Ajde, može za 1000 dinara. Dobar dan. Dobar dan. Evo, izvolite. Kolika je premija? Biće, tetka Stojanka, dovoljno. Nemoj da zaboravite da sam ja popunjavao tiket. Da častite ako bude sedmica. Koji beše ti? Jel me poznaješ? Pa kako da vas ne poznajem, već 100 godina igrate istu kombinaciju. Poznajem vas po brojevima. Evo, ovi prvi brojevi, to je datum kad sam se ja rodio. A dobro, znam ja da vi ne igrate te brojeve zbog mene, nego zbog vaše kćerke.
ali ja sam zbog mene zapamtio kad joj je rođendan. Kako je ona? Više joj se sviđa Nebraska, jel? Šta kaže? Šta? Nebraska. Tamo je rekla da ide kad smo se zadnji put sreli na Facebooku. Ja meni crko kompjuter, pa već neko vreme nisam u kontaktu ni sa kim. Eto, evo te, Stojanka. Mama. Muter. Di muter? Nije. Kako bre nije? Lepo, Dimuter je majka, a mama, to te pitam. Mama se kaže Muti. A kako se kaže bicikl? Jeli, jesi ti sigurna da nećeš ove patike? Ma neću. Nisu original. Tako mi se u školi svi rugaju. Bolje nikakve nego fake. Na pragu 21. veka da ratujete kao što se ratovalo početkom 20. Dakle, u svim tim našim ratovima dešavalo se svašta. Bilo je silovanja, pljačke, progona civilnog stanovništva, maltretiranja, odvođenja u logore. Zbog svega toga, danas Hag traži mnoge na svim stranama. Dobro, ali ti možeš da objasniš što se smeješ na priču o ubijenoj deci i ubijenim ljudima? Mali ste vi. Ne razumete ništa. Ja nisam mala. Nisam ni ja. Jednostavno, prekršeni su običaji rata, prekršeni su dobri običaji od ženevskih Protiv običaja ratovanja, kaže. jednog klasičnog... Otkad je sveta i veka, ako je nešto običaj ratovanja, to su pljačke, ubijanja, silovanja. Uvek političari nahuškaju naroda ratuje. A posle puste one najgore da rade šta hoće. Političari posle dele teritorije, moć. Daju jedni drugima ordenje. Onaj ko pobedi u ratu, on one najgore proglasi za heroje. Ulice i škole dobiju njihove imena. Je li Dositej Obradović bio zločinac? Ne, on je bio pisac. Nakon toga... A onaj ko izgubi, njemu oni najgori ispadnu zločinci. I tako do sljedećeg rata. Po pravilima, trebalo da bude jedno dosta... I hajde. Aj, dosta je bilo. Ajde. Ajde, majstore. Da te čujem. I nemoj da zveraš okolo. Ja nit šta dajem, nit prodajem. Nego kaži ti, blago meni, jel ti ono bila posljednja cena? 1000 evra i ni makac. I u to ću jedva da se uklopim. Meni gore treba minimum 2 čoveka. Pa što ne mogu ja da ti pomognem? Pa kako vi, žena ste u godinama. Tako se ne radi. Ne znate posao. Ja sam profesionalac. A, ti si taj. A je li, Stanka, bi mogao tvoj sin da pošalje neke pare? Pope.
Boga mi, bit će prasića. Stevane, ajde, vrati majstoru biciklu. Samo što si nije oprasila, a? Ti ćeš da mi kažeš kad će moja krmača da se prasi. Još je rano. Do prašenja treba prvo da se izviniš veterinaru. Nemaš ti to samo. Volim, Pope, što ti uvek znaš šta ja mogu sama, šta ne mogu. Neka ga. Jeli, sviđa ti se bicikla, a? Da. Pa mogo bi da bude tvoj. Ja ću i onako da dobijem nov od ovog komšije iz Norveške. A ti bi mogao da ga imaš za jedno 50-60 evra. 50 ili 60? Pa 60? Eto pa, sine, ti kad skupiš novce, ti se javi. Ajde u zdravlje. Idem ja, vidimo se. Dobar dan. Otvorite ovo sanduče da čitam brojilo. Jer to mora baš danas? Ne mora baš danas. Ali ako ne bude danas, sutra će dođe vi naši, pa će ti se eko struji, pa posle vidite šta ćete da radite. Ja ne mislim to. Ko je bre zalepio ovo? Sad ništa ne mogu da očitam. Kako vas bre? Dobro bre, evo da vas pitam ja. I da li vi kad odete u prodavnicu, jel uzmete robu, a da ne platite? Ma šta te tebe to briga? Nije te samota mi držiš lekcije ovde. Znam ti roditelje i oca i majku ti znam. Bitango nevaspitan. Ženo, otvori. Šta je bre, šta vrištiš ko Damjanov Zelenko? Ajde, gotov si, sad možeš da mrdaš, ajde. Ja vas molim da otvorite brojilo, ja sam došao da čitam stanje. To mi posao. Ja sam samo čitač, ne moraš ti ništa da čitaš. Pa dobro, ženo, ako ste samo čitač, toga niste samo čitali godinu dana, bre. Pa kako vas, bre, nije sramota? Imate para ko pleve, bre. Svaki put kad dođemo ovde, vi nekog tretirate. Imate pacijenata ko dom zdravlja u Palanku. Da, ona to ništa ne naplaćuje, je li tako, teta Stojanka? Vi to onako, koliko ko da, ali narod ništa ne daje u zadnje vreme, ni nema ništa. Evo, ja prvi, kad platim račune, struju, pa ništa mi ne ostane. Evo, čovek plaća struju, ja plaćam struju, on plaća struju, svi plaćaju struju. Samo ste se vi našli pameti, nećete plaćati struju. Pa, alo bre, doći će sutra tehničari, će da vam iseku struju, zbog vas vam govorim. Kamate vam rastu. Pa kakav primer dajete ovoj ostaloj deci okolo? Ma šta mi se dereš, bre, to izlazi napolje, te više nisam videla ovde. Ja samo radim svoj posao. Ja sam došao da očitam struju. Jel te tako otac vas pita? Ja ću da kažem da me niste pustili. Sutra ću mi da dođem iseku, to nema veze sa... To nemoj da bude da sam ja kriv posle. Gde si ti krenuo? Jeste, ne naplaćujem ja, ali svako može da me časti. Jer to neko pojeo poslednji jogurt? Jesam rekla da mi se uvek ostave 2-3 kašike da ukiseli mleko. Problem je da se hiruški otstrani zamućeno sočivo i da se nakon toga na njegovo mesto ugradi veštačko sočivo. Ali šta da rade oni ljudi koji imaju kataraktu, a lekar im savjetuje da sačekaju da katarakta potpuno sazri, kao što su moji savjetovali? Vaša baka bi trebalo pod hitno da se javi u kliniku dr. Hadži Karamarić i da... Ne može, doktore, umrla je. Primite mi se očistimo. Ali svejedno, vaša baka bi trebalo da se javi pod hitno u kliniku dr. Hadži Karamarić, da se zakaže operacija. Baba, ti bi trebalo to da operišeš. Koliko košta operacija? Hoću. Samo što nisam. Operacija katarakte košta između 1100 i 1200 eura, ali to zavisi od slučaja do slučaja. A da li se nalazi na nekom od tiketa koji su ispred vas, vidjet ćemo u narednim minutima. Nikad se ne zna. Kao i uvek, pozdravit ćemo našu cenjenu komisiju, a zatim ćemo početi sa izvlačenjima. Sa nama. Baba, reći mi da ćeš da operišeš kataraktu ako sad dobijemo na lotu. Obećavam. Kao i Slađana Filipović ispred Uprave za igre na sreću Ministarstva finansija i privrede. Meni bicikl. Da li su ispunjeni svi uslovi za izvlačenje? Tebi bicikl. Kad pretresemo krov i tebi ću da kupim vazdušni pištolj i svu opremu. Potencijalnog dobitnika Loto sedmice u 67. kolu očekuje premija od oko 1.400.000 evra. 6. Izvučen je broj 6. Na redu je drugi broj. Broj 19. Ima. Izvučen je broj 28.
Ima. Izvučen je broj 1. Ima. Sa 4 pogotka u ovom trenutku ima 340 kombinacija. Vrednost ovog novčanog dobitka je 600 dinara. Sledi i 5. broj. Dobitna loto kombinacija u 67. kolu glasi. To su neke pare. 1, 2, 6, 8, 19, 28, 32. Da li imamo dobitnika sedmice u 67. kolu? Ne. Baš sam razmišljao da imate četvorku. Šteta što nije petica. Ovaj put četvorki ima koliko hoćeš. Ili, kako se zoveš ti? Svi me zovu Suzi. Kao ova Suzana što je izvlačila loto na televiziji. Jeli, Suzi, šta ti misliš? Da li je moja ćerka srećna? Pa srećna, što da nije srećna? Video sam slike. Velika kuća, lepa. A i ona da nema para ne bi rađala treće dete. I ovo dvoje mali, slatki, onako kuždravi na oca. Nisu ni mnogo ni crni, onako ko čokolada, tako. A muž dobro zarađivo dok je igrao. Sad trener, isto dobro, otišao u Nebrasku. Njegovi su iz Nebraske, jel? Prijatelji i prija. A i ona završila fakultet na engleskom. Ej, na engleskom, ja ne znam da beknem. Vi to nešto ne znate, tatka Stojanka? Ne znam. Ne znam, sine. Gde ovde mogu da se kupe original Nike patike? Samo glavnom ulicom, pravo, kad prođete onu novu banku i onu kinesku radnju, pa preko puta kladionice, tu ima. A nisam ja bio skoro, bila moja ćerka. Ona opet pa neće Nike, kaže to je za seljake. Aj sad ti... Dobar dan. Ćao. Jel imate vi ovde patike original Nike Air Max? Pa da ne znam baš šta tebi znači original. Znači da ne treba da se glupiraš i da se praviš prosta. I znači da odlično poznajem gazdu od ove radnje i da neće te spasi to što te on voli. I neće da mu se dopadne kad mu kažem kako blejiš onog tamo preko puta iz kladionice, a na mušterije 5 para ne daješ. I utišaj bre ovu muziku. Dobro, nego evo ja sam mislila da je malo veselije ovako. Jer lepe pesma pa narod voli. Ljudi vole. Ljudima treba da je prijatno kada uđu u radnju. I je li ima ili nema? Pa, znaš kako, u principu taj original nema. Ali to nećeš nikog u radu da nađeš, samo ti kažem. Ovdje kod nas kupuju Rumuni, njima daj što daš. Ali imam nešto original baš za tebe, mislim, baš je original. Dođi da vidiš. To ti je sad, čekaj, moderno baš. Evo, ove će da ti valjda valjaju. Sad ne znam da li je baš tvoj stil, mislim, ali... Pa nije bre to za mene, nego za moju unuku. Ne znam da li će njoj da se dopadne ovo. Pa ovako, znaš kako, u principu ne znam ni ja. Mislim, to mnogo zavisi od toga kako se ona u principu oblači. Sine, šta ti misliš, da li će ovo da se dopadne moje unuke? Pa kako da neće, pa ima da joj se dopadne, evo i njemu. Pa mi ne možemo da ga nagovorimo da kupi cipelu. Pa to kao zavisi od muzike koju neko sluša. Šta bre zavisi od muzike? Nike te što i nema, uglavnom nose oni koji slušaju tehno i turbo folk. A koju muziku ti slušaš? Nije loše. Liči na Beatlese. A šta, vi znate za Beatlese? Jok, ti znaš. Ja sam se bre rodila istog dana kad i Paul McCartney, ali samo 6 godina kasnije. Na seriji? Molim? Super baš, kažem. Ajde, daj ti meni ove broj 38. E pa sad u principu mislim da to
Neće da može, ovo ti je 40, a imam samo još 36. Jer te 38 ti prve odu, to moraš čim naručiš da dođeš. Postoji jedna radnja u gradu, pokazat ću vam. Prodaju original samo, ali ima ih malo, a i kad ima, brzo nestane. Što kod onih cigana? Što si ti primitivna, bre. Jer ti znaš da je Antonio Banderas Rom? Stvarno? Super. Ma, možete da se dogovorite za gazaricom da vam ostavi jedan par. Aj ti meni da pokažeš gde su ti Romi. Stevane, ajde idemo kod Pope na kompjuter. Izvoli. Hvala ti. Dobri. Jesi dobre, a? Izgleda da nisu kod kuće. Smiljka. Smiljka! Šta bre? Ćao, ja sam Sneža, javite se. Kako da se javimo kada ovo ne radi? Ja tebe čujem i vidim, samo je meni crkla kamera i mikrofon. Pa vi mene ne možete da vidite i čujete. Ali vi pričajte, a ja ću da pišem ovde. Mama, gde je tata? Zašto kažeš da je tebi crkla kamera, zar nije i njemu? Deco, kakvi su vam planovi? Baba, ne moraš da se deraš. Nemojte svi u glas. Mama, nemojte jedna reč. Stevice, ljubavi, stani tako da te majka vidi. Ala si porasto. Mama, ima ovde jedan bicikl, košta 60 evra. Steva se oduševio i smara nas već danima. Mama, ja... Glupo mi je ovako, ne mogu. Voljela bih da dođem tu kod vas u Beč. Već sam dosta dobro naučila nemački. Mogla bih u školu tamo. Snežo, sine, treba da se pretrese krov. Ne mogu ovako u jesen da dočekam. Treba jedno 500 evra da se to popravi. Ako ne i celi 1000. I šta je sa tim Arsom, jebo ga otac ludi, da izvinu ova deca? Pita me i Daca, policajka. Sumnjivo joj, a i meni da se ne lažemo. Stevice, pile, strpi se malo oko tog bicikla. Nemamo trenutno, ali čim se prve pare pojave, bicikl je tvoj. Ti, Sofija, velika si devojka, budi pametna i pričekaj. Mama, obećali ste. Snežo! Snežo, jeste dobro tamo? Snežo! Tu sam, ali nešto mi ovde ne radi kako treba. Ako se isključi, da znate da je crkla baterija. Mnogo vas volim, deco moja, mnogo nedostajete majici. Kakva bre baterija? Mama, gde si ti? Nisi fair. Vaš otac, a moj sin, očigledno je nešto zabrljao. Vaša mati, moja snaja, radi šta može. I nemojte da pravite od komarca magarca. Sve u redu.
Možda i nije sve u redu, ali tako je kako je. Ko je inače? Kako je inače? Hladno za ovo doba godine. Skoro će leto, a mi još ložimo i ujutru i uveče. Na meni izgleda da nas neko potkrada. Ko? Bolje pitanje šta bi od svega ovoga neko mogao da poželi. Drva. Nestaju. Nestaju jer ložimo. Ne možeš da uđeš, zaključano je. Šta je zaključano? Vrata moje sobe. Ako ti nešto treba, ja sam u kujni. A gde si sad? U biblioteci. A luda si, baba, kažem ti. Nije u biblioteka, ovo je naša kuća. Ti si luda. U dobrim kućama imaju sobu koju zovu biblioteka. Tu su police s knjigama, fotelje, stočić za kafu. I sve je to naše. Pa kako smo se toliko obogatili da imamo biblioteku? Radili smo pa smo zaradili. Dobro, nismo radili, nego smo nasledili. Od koga smo nasledili? Otkud njima? Pa i oni su nasledili. Od nekih koji su nasledili. Pa jes. Oni prvi. Otkud njima pare? Pa, u svakoj familiji koja se obogatila, neko je u prošlosti morao da uradi neku prljavu stvar. Da bi postao gospodin od paora, moralo je da prođe nekoliko generacija. Ali da se svi slažu, da se pametno udaju i žene, da niko nije pijanica, ni kockar, da niko nije poginuo u ratu. A sad izgleda može i drugče. Deda je i pio i poginuo u ratu. Jeste. Jel se kockao? Ma otkud? Pa treba nešto da imaš da bi mogao da izgubiš to na kocki. Da si iz bogate familije i da misliš da si Bogom dan i da će uvek svega da bude. Kao što ti misliš da nikad ničeg neće da bude. Ja ne mislim da neće nikad ničeg da bude. Ako radiš, bit će. Ako ne radiš, neće. Pa ti radiš, pa nema. Ja da ne radim, ne bi bilo ni ovoga što sad ima. Sofija, kupit ću ti mobilni patike kad prodam prasce. A daj, baba. Krov treba da se sredi, računi da se plate. Treba će za knjige, za školu, za članarinu, za streljanu. Kako se zovu te tvoje patike? Nike, Air Max. Baba. Ajde, beži kući, vreme ti je za spavanje, ajde.
Jesam ti to ja napravio? Ja kafu ne pijem. Boga mi, kćeri, ako ćeš da se juriš s momcima, morat ćeš da počneš i da piješ kafu. Ajde. Tako. Jesi videla? To se isto desi s temperom. Kad staviš četkicu u čistu vodu. Jeste. Ali to traje kratko. A tako je isto i s momcima, moja Sofija. Ako si mislila da imam dečka, jel tako nešto, prevarila si se. Čak i da se meni neko sviđa, ne sviđam se ja njemu. Nisam popularna. Ako nisi bila s momkom, gde si bila celu noć? Sveca ti dečeg poljubim, a? Baba. Bila sam u grad, u MUP, da izvadim pasoš. Ali ništa nisam uradila. Maloletna sam. Treba roditelj da potpiše. Ali MUP ne radi do ponoći. Mene interesuje gde si ti bila kad je pala noć. Srela sam neke drugarice. Pričale smo se. Bilo nam lepo. I tako mi je pobegao zadnji bus. Ja onda sam došla peške. Šta ti je to, kćer? Poternica. Skinula sam sa zida u MUP-u. Vidiš, za ovog daju 1.000.000 evra, a za ovog drugog 250.000. I? Pa nama je bio dovoljan i ovaj mali za sve što je nama potrebno. Ovaj narod je načisto poblesavio. Pa ko će bre da ti da pare za tog malog i za ovoga? Evo, piše ti. Akcioni plan Vlade Republike Srbije za okončanje saradnje sa MKTJ. Šta je to MKTJ? A otkud znam, kod da je to važno. Raspisuje novčanu nagradu za informaciju koja bi dovela do pronalaženja i lišavanja slobode lica optuženih za ratne zločine. Beži ti! Tokom oružanih sukoba na teritoriji bivše Jugoslavije. I evo vidiš, ovaj crveni 1.000.000 evra, ovaj crni 250.000. I onda pozoveš ovaj broj. A gde ćeš da ga nađeš ovoga? Baš si odvratna. Šta kažeš? Odvratna si, baba.
Slušaj, nemoj da razgovaraš tako sa mnom, znaš? A da hoće da daju pare, oni bi odavno već uzeli pare, znaš. Koji oni? Oni što sve uzimaju, vlast. Alo, gazdarice! Šta je to? Je to uopšte za nas? To mi je neki CD. Dalje film, dalje neka muzika, ali tako nešto. Sve ti znaš. A može neki udvarač? Ljubavno pismo na CD-u. Tako mi liči. I ti meni ličiš na dobrog čoveka. A nisi, čim guraš nos gde mu nije mesto. Takav mi je posao. Ne čudi me što si sredila Bojaninu nogu. Uvek si bila najbolja. To smo svi znali. Mnogi su se radovali kad se onda u oktobru nisi pojavila. Bila si nepobediva konkurencija, a ja sam bio takva budala. Znaš, od onda, od tebe ništa mi se bolje u životu nije desilo. I hvala ti što sam posle našeg 1. maja izgubio meč. Da ga nisam izgubio, promašio bih ceo život. Biće još mladosti, ali ne više onakve. Voleo bih da te vidim. Z. PS. Šaljem ti ovaj CD. Za slučaj da si ploču bacila u besu. Čak i da nisi. Pretpostavljam da ploču više ne možeš da slušaš. Ili možeš. Bojana kaže da je kod tebe kao da je vreme stalo u nekim boljim vremenima. Hvala ti i za zica. Za. Ko mjesec žut što noću sja, tako mi draga znaj, izgledaš ti dok sa smiješkom. I evo da predstavimo našeg gosta, sa nama je danas gospodin Zoran Zarić. Čitav život bavili ste se sportom, a najviše boksom. Šta je to zapravo knockdown? Ta se oblast zove neuroanatomija. Baba? Čuti, ovo je otac one Bojane iz Beograda što sam joj nameštala nogu. Kontralateralni zid lobanj. Ovo je pametan. Sigurno da je pametan. Zna da će ako ovo objasni prostim rečima, svi da misle da to i nije Bog zna šta, a ovako svi vide da je ozbiljno. Možete li, molim vas, da nam kažete šta je to takozvana tvrda brada? Ajde sad, pazi, Zariću, da se ne oklizneš. Tvrda brada ne postoji. Postoji samo loše upućen udarac. S druge strane, dobro upućen udarac u špic brade dovodi do knockdowna. Najzad neka vajda i od tebe. Nekad je dovoljan i udarac od 50 njutna. Prosto rečeno od 5 kilograma. Hvala vam puno, gospodine Zariću. Dragi Z, dosta si ostario. Ne mogu da kažem. Šta ne možeš da kažeš? Tako se kaže. Dosta si ostario, ne mogu da kažem da nisi ostario kad si ostario. Ma Stevane, ne moramo mi da pišemo ovo pismo. Ti si se sam nudio da uradiš neki posao za palačinki. Ovako ćemo. Vidim da si stručnjak za boks, pa sam htela da te pitam. Kako čovek može nekog da nokautira, a da zna da ga nije... Da ga nije šta? Ma nemoj ni to da pišeš. Baci to. Nećemo da mu pišemo ništa. Ajde.
Pomaže Bog. Kako kome, pope? Šta ti je to? Kradu mi drva, pa hoću da oteram lopova. Pa sam ovo napravila. Ne smem da ga udarim s nečim tvrdim. Da ga ubijem, posle da ga robijam ko čoveka. Da. Nego razgovarao sam sa veterinarom. Doći će kad ga pozoveš. Pope, daj da ti ušijem taj porub, vidi kako ti visi ovdje. Ja sam ti lepo rekao. Nemoj posle bude da ti, ne daj Bože, crkve krmača. Za porub ćemo lako. Otkud ti, baba, pušiš? Pa ko onim novim američkim filmovima. Pušim. Kad sam zla. Da hoćeš, bre, budalo jedna. Ostavi me na miru, bre. Da hoćeš, bre. Pusti me na miru, bre, budalo jedna. Janki, ko sve? Ako me dovati, ubiće me. Hoće, bre, da te ubije, bre. Što da te ubije? Što da te ubije? Milutine, bre. Neću ti ništa. Šta ti je, bre, kuci navrh? Šta si uradila, bre, to Stojanka? Veštice jedna, ubila si mi muža. Milutine, ustaj. Ne me čuješ, bre? Ustaj, bre, Milutine, životinja jedna. Ne me čuješ? Ljubavi, volim te. Volim te, ljubavi. Ajde. Polazi kući. Idemo. Vamo, bre, ovamo. Tam te bilo. Ovako. Dobro, sam ja vama rekao da više ne dolazite. Kakva zamka za medvede? Pa nema baba ovde medveda, to ste se vi nešto zabunili. Ima. Ne znaš ti. Kad je oštra zima, ima. Ima. I te kako ima. Idi, bre, donesi tu zamku. Eno je na tavanu u sanduku. Pored one tvoje satelitske antene. O, Bože, ima li te, Bože. Ima Boga. Sve i da je mali ko miš.
Šta bi? Šta uradi to? Evo sad će baba. Veži baba u pizdu materinu. Čekaj, ne čujem te dobro, ne može baba brže. Ne prilazi. Šta to uradi, čovek? Vid. Ej. I šta ti misliš, Pope? Jesu oni heroji ili zločinci? Imaš kataraktu, a udevaš konac viglu, a? Pope, ne trebaju meni oči za ono što sam već znala, nego za nove stvari, za ono što nikad niko nije vidio, ko što je taj plakat. Umjesto da se narod uči praštanju, da se podsjeća da nije naše da sudimo, oni mame narod na potkazivanje i na srebroljublje. A zar nije tvoj otac potkazan pa završio na Golom otoku? Jeste. Skini mantiju pa onda pričaj. Ne pričam ja ovo kao pop, Stojanka. A pričaj ti koliko hoćeš, nego daj mi mantiju da ti ušijem porub. A, to. Ne valja se na čoveku šiti. Uhvate ga kad krade. Ma nema ništa od te ucjene. Nije ovo divlji zapad. Mada podivljali jesmo. I ko da ih hvata onu dvojicu kad ih oni sami čuvaju, i oni, i stranci, i Bog zna ko još, i ko zna iz kojih razloga. Nego, blago meni ti lepo da se javiš veterinaru. Mislite da ste ga našli? Jeste li ga našli ili ga niste našli? Gdje je on sada? Ja sam ga našla, ali ne znam da li je on. Imam kataraktu, ne mogu da ga izoštrim. Da li biste vi došli ovamo da vidite da li je on? I da ponesete pare za slučaj da je on. Bojim se da gubimo vrijeme. Hvala što ste zvali. Ćuti, majke ti, samo mi ti sad fališ, ćuti. Poprečilo se. Prase se poprečilo. Ajde me odveži me. Ja ću da ga izvodim, ajde požuri se mu, ajde. Ajde. Hoćeš ti? Ajde. Uf! Čekaj, pusti. Pa polako. Dobro, daj povini, ja ću ga izvoditi, ajde. A šta ćeš ti da ga izvadiš tim ručerdama? Sama ću. Kako ćeš sama? Sama sam se i rodila. Jesi gotova? Jesam, ali ne ide. Tako, Evo. okreni. Ne, nemoj da vučeš. Guraj unutra.
Tako, gore. Sad ga pusti. Uhvati sad za drugi kraj. Tako. Bravo. Gde ćeš? Ma gde ćeš? Ti sedi tamo, sedi tamo! Sedi! Dobro, izvini, šta kukaš, rekla sam ti izvini. Ima šta izvini, sunce ti. Da može da se ovako spere krv sa ruku, a? Ja te sad premeštam na bolje mesto. Ako ti nisi ti, onda si zaslužio. A i krmači je bolje da se ne uznemirava. Pem ti komendiju. Spretno, nema šta. Šta ćeš ti u kujni? Aj, beži napolje. Da sam ja u kujni, a ne u tvojoj glavi, časkom bi ti mene isterala. Dobra si s puškom. Svaka ti čast. A lepo ti stoji. Sofija me naučila kad je počinjala da trenira. Ma da, kako da ne. Ali dobro je da narod tako misli. A, dušo? Kako si? Niko te to ne pita, pa i bar ja. Nekad i samo pitanje znači. Znači? Nisam baš dobro. Neka mi jeza, ladno mi. Ladim se. Uskoro ću skroz da se oladim. Ko oni prasići kad ih budu vadili iz rerne na Božić. Duša, ćuti. Stvarno mi nije dobro, muka mi. Pokrij se. Svaki mi nerv igra. Boli me svako vlakno u mišićima, nisam ja više za ovo. Sad će san. San je spas. Crni san. Ko popina mantija, samo landaraju rašiveni porubi. Porubi sna. Porubi smrti. Moja tila. I tako si ti sinoć sama oprasila krmaču. Nije to ništa naročito. Priroda se sama pobrinula. Lep je dan, ajte vi na reku. Sofija, vrati se ovamo. I znaš kako baba kaže, nemoj da se vraćaš kući ako se udaviš. Jesi ga videla? Jesam. Pa je to on? Ne znam. Jesi ti... ti?
Mali, dolazio neko kod vas? Neko ko inače ne dolazi? Jeste, majčito. Dobar dan. Milutine, gdje ćete tamo? Tamo mi je krmača s prasima, uznemirit ćete. Imate vi nalog za prepis, a? Pokri se i ćuti. Sve je čisto. Sveže kozije mleko je jako dobro za kožu. Ti za kafu? Može. Ma kakva kafa, polazi brzo. Baba, što nije zvao za pomoć? Što nije vikao? Što si se skinula? Baš si glupa. Jeste, mnogo sam glupa. Što ne pretrese, što imaš tu i letove? Volim ovako. Ja bi to umeo, ali ne mogu se ovom kljakavom nogom. Jeli, kako se zoveš ti? Evo, možeš da me zoveš Lončić. Samo nemoj više da me razbijaš, majke ti. Pogledaj na što ovo noga liči. Boli, a? A ti trpiš. Možda ti i nisi ti. Ti opasni su obično svi leni. Tako. Ajde sad, savi nogu, ajde. Tako.
Očekuje nas žarki period u kojem neće biti padavina, čemu će se najviše obradovati najmlađi. Sutra dolazi majstor. A njima je namenjen i film Princ od Rumun, papira koji ne sledi zna na našem srpski. programu odmah nakon bloka reklama. Ja sam mu namestila nogu, pa će on da se revanšira, da nam popravi krov. Slušaj, ti si Rumun. Zoveš se i on. Ne govoriš srpski. Deci se ne obraćaš. Kad neko dođe, ćutiš. Klar, jasno? A ako najde neki Rumun? Sofija je pozajmila od Gine CD player. Šta ćeš ti ovdje? Sam ti rekla da mi se ne vrzmaš ovdje. Ajde se lazi dole. Donje, ajde. Reci joj da se ne raduje, da radost upropaštava sve. Sofija! Raduj se, čerko, to je najvažnija stvar u životu. Ljubi te baba. Ajde, žive. Ja njega, Sofija, sad ne mogu da ostavim. A me razumeš? A ti ćeš lepo, ko velika, na pijac, u grad. Tako. Baba, on jeste on. Zašto bi inače dolazili oni vojnici? Ko bi drugi znao da puca? Slušaj, kad ovo prodaš, evo uzmi lepo, pa kupi sebi patike. Sam ja magare? Jaka si ti, Sofija. Mogao bi da sredim i plafon. To na jesen. Nek se suši sad preko leta. Ljudi naših godina ne treba da planiraju. Ja ne volim te što ništa ne planiraju, pa uzmu pa žive 100 godina. Eto, da li si ti nešto planirao, a? Lepa si, bre, ko slika. Ajde, kreći. I da pobediš na tom takmičenju. A ako ne pobediš, da se ne jediš. Ako budeš prosipala vodu za mnom, pucat ću. I kad su došli da mobilišu Arsenija, ja šta ću? Uzmem sekiru i ušicom mu slomim nogu. I spasem ga. A muž me ubije od batina. Tuko je on mene inače. Ali tad mi slomi ključnu kost. I ode u dobrovoljce. Ja mu kažem da Bog da poginu. I on pogine. Čerka mi to nikad nije oprostila. Sad čekala godinu dana i pobegla od kuće. 20 godina je prošlo tada, nikad se više nije javila. Do pre neki dan nisam znala ni da li je živa. A sad čujem da je završila fakultet, udala se za crnca i rodila 3 dece. Jel ti, Jonje, imaš decu? Jonje? Jonje, šta ti je? Šta ti je, čoveče?
220/180. To vam se zove TIA ili tranzitorni ishemijski atak. To može da vam prođe kao da ga nikad nije ni bilo. Ali ako on nema knjižicu, a vi nemate pare da platite, ja stvarno ne znam. On je čovek Rumun. Sutra ćemo da donesemo pare, ovo je bilo iznenada hitno. Strani državljanin bez dokumenta. Pa, ovo je urgentno, ali ja moram da obavestim policiju. Možeš? Ma mogu. Ajde, brzo lezi, lezi tu. Lezi. Heli, jel bi ti voleo da si ovaj spomenik? A ti? Šta bi ti voljela da si na mom mestu? Ja ne znam šta bi voljela da sam na mom mestu. Kao što nisam znala ni onda. Isto ovako bilo lepo vreme. Lipe mirisale. 68. godine, juna meseca, u Beogradu. Ja se vratila trudna, udala se za prvo koji je teo. Podmetnula mu Arsenija, posle rodila Mariju. Trpela ga, trpela. Sva sam još u ožiljcima od batina. A taj moj Zoran, što sam ga volela u Beogradu, hoće da se sretnemo. A ništa ne zna budala muška. Jesi ti zaspao ili si umro? Ili ti muka od ove moje priče? Ajde, iš se. Jel možeš na noge ti, a? Ajde. Ma mogu. Šta ćemo? Šta ćemo? Pa kakav si ti to čovek kad nemaš plan? Ja sam čovek koji izvršava naređenja. Tako ti je moj muž pio i maltretirao nas sve, tuko, mene najviše, dok se na kraju nije toliko ostrvio da sam ga zatekla da grli ćerku u šupi. A ona više nije bila mala, znaš. Kaže, što, šta fali? Nisam joj ja otac, ko što nisam ni sinu. Rekla si mu da sin nije njegov. Ma nisam. Nego dete operisalo slepo crevo, pa trebalo da se da krv. Kad ono... detetova krvna grupa nije ni moja, ni njegova. Vidim ja kud je sve to krenulo i kad je on otišao na front, šta ću, krenem za njim. Nađem ga tamo među taocima. Spremili ih za razmenu. Napijem ja jednog Hrvata, Krešimir Poskov se zvao, onako Dugajlija, jedan još ga se sećam. I šta ću, i on je uzmem pušku i ubije muža ko zeca.
A taj Hrvat, znaš, bio zaljubljen u neku lovorku, ja mu gledala u šolju, rekla mu da će lovorka da ga čeka. Baš me zanima da li ga je dočekala. Ej, jebala te lovorka. Ćerka mi nikad nije ni kletvu oprostila, možda zamisli šta bi bilo da se ovo sazna. Ali nije se saznalo, nisam nikom rekla, samo babi, znaš. A ona je to sirota odnela u grob. I evo sad tebi pričam. A što ti to meni pričaš? Pa, ako mi kažeš što si mi ubio zečeve, ja ću da ti kažem i tebi. Ali ja znam. Znam, zato što misliš da je život sužnja mrtav život. Je tako? A si ti pametna. Nisam ja. Ivo Andrić. Prokleta avlija. Što se ti ne ubiješ? Ajde, sedi više majkiti. Znam. Ne može zec sebe da ubije kad je u zamci. Nije mu takva priroda. I zašto si ti to meni sve ispričala? Ha? Zato što ne može niko da nosi toliko breme sam. A ja ti dođem ko ona rupa od cara Trojana kozje uši. Od mene će vrlo brzo da prave sviralo. Čula se ono noćas. Nije to prvi put. Ponavlja se. Ode pa se vrati. Tako. I od mene će uskoro da prave lonce. Idem da pomuzem koze, pa ću da napravim doručak. A ti se odmori. Da ti kažem. Javi se onom tvojom Đuvegi u Beogradu, Zoran. Aj se praviti glupa. Bio si budan, a? Slušaj, ti kažem, nemoj da skačeš kroz prozor, ubit ću te. Video si da mogu. Nije ništa teško. Znam. Ko nije i neće, ko je jednom i opet će. O, Bože. A nekad si to govorila u drugim prilikama. Nije te sramota da se sećaš takih gluposti? Što da me bude sramota? Em je istina. Em nije ni bila loša. To je bilo toliko davno, ko da nisam bila ja. I nisam govorila o Bože, nego ah Bože. Da, ima neke razlike, a i logično je. Nije više seksualna lakomost, nego materinska briga za sve slabe ovoga sveta. Ma to je bila tako mladalačka neka slutnja sreće, blesava. Sreća koja tek treba da dođe. A ovo je izvesnost, moja tila, ovo. Pa kad stalno razmišljaš o novcu, novac ništa ne bi popravio. Istina je, ne bi. Ne bi novac ukinuo prolaznost, starost, smrt što će da dođe, kako god da ga okreneš. Ne bi doneo ljubav. Ne bi. Ne bi vratio ni Mariju. Ne bi nadoknadio sve propuštene godine koje ste provele jedna bez druge. Ali bi popravio krov, platio veterinara, kupio Sofiji opremu za streljaštvo, Stevi bicikl. Ako bi ga bilo mnogo, sazido bi započetu novu kuću. Vratio bi Arsenija i Snežanu iz Austrije. A možda bi otvorio jedna mala vratanca za moju ćerku Mariju. I kad crnom zetu, crna stojanka. Za čokoladne unučiće.
Vratanca. Onako, ko za mačku u američkim filmovima. Kako bre oni tamo znaju da će kroz ta vratanca baš da prođe svoja mačka? Ovdje kod nas bi bre ulazili komšijski mačori i tvori ko zna još kakve životinjke. Baba, sedi, hvataj ovde. Alo? Ovde Stojanka. Business hours are 8:30 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. Passport and visa services are not addressed. Stevane, gde je majstor Rumun? Otišu u poljski WC i ostavio 60 evra za bicikl. Moj si ti čovek koji prima naređenje. Bolje bi nam bilo da nisu svi otišli u inostranstvo. Mislim, meni je lično bolje od kad se crkva tretira bolje, ali šta to vredi kad je svima gore? Telo svakog tiranina potopljeno u narod istiskuje onoliko narode koliko je tiranin težak. Šta ti je to? Brana Crnčić. Jedno vreme sam se družio s njegovom ćerkom. To je bilo vreme. Beograd. Ti si, bre, Pope, neka baraba. Stojanka i neki sveci su počeli kao najveći grešnici. Baba, ustaj. Baba. Čerko! Baba! Ja sam, majko, ja sam. Ma kud ćeš luda, ženo, dole je brana. Zavleće te. Turbina. Tebi bilo žao da me sranje brana. Mama. Baba, ustaj. Znaš, sam ti donala pare. Pobego mi. I nisam se dovoljno raspitivala za tebe. Dobro, mama, sad si me našla bolje ikad nego nikad. Baba, ustaj. Baba, pobedila sam. Probudi se. Šta ti je? Budim te pola sata. Jel ti okej? Otko to da ti spavaš popodne? Umorna sam, nisam noća spavala. A ja imam za bicikl. Ostavio je majstor Rumun. Pustio ga Stevan kad sam bila kod bandere i telefonirala. Ali nisam nikog dobila, ne rade vikendom. Stevan, imam za bicikl. Ti si dobila krova, mene ko jebe. Kupit ćemo ti od prasića kartu za Beč. Neću u Beč. Hoću da budem Jasna Šekarić. Ma nije on bio taj, nije bio. Otkud bi on znao da nam popravi krov? On bi samo znao da ruši kuće, za to vojska služi.
Baba, gosti. Izgleda da nisu oni isti. Bili neki pre neki dan. Ne znam ni koji su, ni kog su đavola tražili. Tražili neku dvojicu što su opljačkali apoteku vojne ambulante. Narkomani, verovatno. Dobar dan. Dobar. Poštovanje. Vodka. 35. Po tačnim merama biće sačinjeno odelo za Sofiju. Gospodice, vazdušna puška. Odelo za vazdušnu pušku. Vazdušni pištolj. Puška. Ovde treba da se potpiše roditelj ili staratelj. Zahvaljujem. Sofija, od koga ti je to? To košta nekoliko hiljada evra. Dozvolite da izvestim. Opremu šalje gospodin general potpukovnik Živko Spasojević. 34. Koji je spazio talenat. Sofija, da se javite u vojnu bazu. Javit ćemo se. Streljana radi radnim danima i vikendom. Čekajte cveće za potpukovnika. Zahvaljujem. Ajde, deco, šta ste se ukrutili? Ajde da se osvežite malo. Sok, kafa, rakica. Hvala, na dužnosti smo. Dozvolite da se udaljimo. Ma kako udaljavanje? Ne dozvoljavam. I pod ovim okrpljenim krovom najzad treba nešto da se proslavi, jel' tako? Ajde, sedite. Sedite. Ajde, da ste živi zdravi. Ko sunce što sja kroz dan, ko mjesec žut što noću sja, tako mi draga znaj, izgledaš ti dok se smiješkom promatraš svijet. Ko jutra što dolaze zorom, ko rosa što na svijetu sja. Dragi Zorane, teška sam, ne mogu da kažem. Šta ne možeš da kažeš? Tako se kaže. Teška sam, ne mogu da kažem da nisam teška kad sam teška. Piši dalje. Ali ti, ako hoćeš, možeš da dođeš kad hoćeš. Nadam se da si zdrav i da si izdržljiv čovek. Ako nisi, nema niko ništa da izgubi. Ne mislim ja na to da ćeš ti da se šogiraš kad vidiš kako ja izgledam, nego iver ne pada daleko od klade. Pa ti je sin ista baraba koji ti što si. Komu je sin? Jer ti hoćeš palačinke ili nećeš? Ista baraba koji ti što si. Al su ti unuci divna deca. To je zato što su povukli na babu. Zdravo. Stojan. Tako mi, draga, znaj, izgledaš ti dok sa smiješkom promatraš svijet. Ko sunce što sja kroz dan, ko mjesec žut što noću sja. Tako mi, draga, znaj, izgledaš ti dok sa smiješkom promatraš svijet. Ko jutra što dolaze zorom,
što na svijetu sja. Tako mi, draga, znaj, izgledaš ti dok sa smiješkom promatraš svijet. Ne mijenjaj nikada svoj osmijeh blag, čuvaj ga, on je sve što mi pružaš sad. Ko jutra što dolaze zorom, ko rosa što na cvijetu sja. Tako mi, draga, znaj, izgledaš ti dok sa smiješkom promatraš svijet.